Oba rukava istetovirana, imam istetoviran vrat, imam grb Crne Gore, ja sam prokleti Crnogorac. Odaj, noge sam sad krenuo da tetoviram. Ja bih ga volim tetoviranje, uživam u tom bolu. Ozbiljan je Jeste to pokajao bol. zbog neke tetovaže? Ne, ja. Ove što na noge radim, sad su svima čudne. Imam giljotinu, imam vješala, imam sataru, imam bokser, imam zombija. Ja volim takve Jel vide to tetovaže. borci onako kad izgledu pre tebe pa tetovaže pa Da, malo da, izgleda da, kako strašno? ne, pa ne izgleda strašno, ako vidiš odmah da je lik, znaš, odmah pomisliš kako taj lik razmišlja, Kako taj bija? šta je tome u glavi, da, lik sa satarom na nogu, znaš, ono.